Super, pomozi Božić, ali zašto smo onda i dalje zabrinuti ako je Božiću rečeno da se ništa neće promeniti? Je li to naša paranoja? Imamo li razloga da strepimo za opstanak N1 i ostalih medija iz naše male porodice? Je li neko počeo da na tihoj vatri priprema kuvanu žabu u sosu od Vučića i sa prstohvatom Lučića? Sve su to pitanja za naše analitičare koje smo vrlo simbolično zatekli na ulici. Na skupu podrške televizije N1. Dame i gospodo, pitamo N1 o N1. Veliki broj novinarki i novinara okupio se ovdje ispred televizije N1. Da li je ova slika, dakle, novinari na ulici, ono što vlast i želi da vidi da svi novinari završimo na ulici? Pa sasvim sigurno da jeste, ali to nije poruka koju mi hoćemo da pošaljemo. Ono što mi hoćemo da pošaljemo je da smo i dalje tu, da smo prisutni i da ćemo i dalje obaveštavati naše gledaoce o onome što se dešava, pa i unutar naše firme. Sanja Kosović, Novi Sad, ćao. Poštovanje. Prvi put vidim uživo Sanja Kosović. I ja prvi put, tačnije nije, drugi put vidim uživo Zoran Kesić i Zoran Kesić je mnogo viši nego što sam očekivala. Normalne visine. Izgledate manje na televiziji. Zato što obično sedimo u emisiji. Tako je. U slučaju, kažem, neće se desiti, ali ne daj Bože, tuj, pomeri se s mesta. Da sutra ostanemo svi tuto kompleto bez posla. Da li ti imaš opciju B, da kažemo, da li ti, Tanja, osim novinarstva još nešto umeš da radiš? Apsolutno ne. Baš ništa, ali eto. Ovo ćemo iseći. Umem da peglam odlično. Razumeo sam poruku, vreme je da ih ispeglamo. Pa naravno. Odlično to radi. Mislim da će me tad više će me ne voleti kad počnem da peglam. Šta osim novinarstva ti još umeš da radiš? Pa ne ide mi matematika, tako da neću baš dobro proći kao kasirka. Rado gledamo tvoje reportaže sa ulice, ti radiš na ulici, a da li je perspektiva svih nas i salonskih novinara studijskih da završimo na ulici? Pa, nažalost, ne mogu da kažem da sam optimistična, ali eto, u skladu sa mojim godinama i iskustvom, ja želim da verujem da ćemo živeti u zemlji gde ni jedan pravi novinar neće biti na ulici, a evo ovo večeras ovde jesmo sada na ulici, ali sa važnim povodom. Naravno, nije vreme za šalu, ali da li znaš kako gledaoci koji vole tvoju emisiju kada te sretnu na ulici kažu? Šta da kažu? Nima ni ne prepoznaju. Kažu, baš mi je Dragić što te vidim. A ja, to je ona tvoja fora, da, kažu, baš mi je Dragić što te vidim. Sovilj. Kesić. Ja sam napravio spisak šta sve osim televizije ja umem da radim i dosta je kratak spisak. Mislim, brzo se čita. Bila sam užasna promoterka u srednjoj školi. Evo, tu mi je negde. Daj da vidim. Evo. Šta piše? Pa piše da mogu samo da... Vidi... Ja bukvalno ne znam ništa da radim, osim ovog. Moja, znam ja. Ako mi ovo uzmu, nemam ništa. A da kuvaš klin čorbu? Znači, vraćamo se na RTS da kuvamo čorbu. Možda delikates, ali... Mislim, tata mi je bio frigomehaničar, ali nisam spretna s rukama. Da li ti, Sovilj, imaš neku opciju B, šta osim novinarstva umeš još da radiš? Mi smo kao mravojedi. Prosto, mravojedu kad nestane hrane koje jede, on prosto umre. Mi prosto smo, eto tako smo. Ako nam oduzmeš slobodu, mi nemamo šta da jedemo. Puno optimizma ovde na ovom skupu. Ej bre, desi bre. Maja Žeželj, pitamo N1 o N1. Ćao, Majo Žeželj. Čekaj, jel da pevam i ja ili... Da li je slika, razglednica, novinari na ulici, ono što vlast najviše i priželjkuje da se desi, da završimo konačno svi tuto kompleto na ulici? Apsolutno. Možemo li to učiniti, taj plezir ovoj vlasti? Pa ja mislim da ovo već činimo. Mi uvek činimo plezir vlasti. Da, meni je ovo recimo treći put da činim plezir istoj vlasti, da sam na ulici. Dobra vest je što nisu samo novinari na ulici, već što su ovde večeras sa nama i građani, i zborovi, i medijska udruženja, i drugi mediji, dakle, pored N1, i to je dobra vest. A čini mi se da to vlast već ne raduje. Mladen Savetović je rekao jednu divnu stvar,
istinitu da građani umesto javnog servisa od koga ne dobijaju ono što bi trebalo da dobijaju, javnim servisom smatraju N1 i kad je frka, i kad je korona, i kad je požar, i kad je ne daj Bože, šta kažu? Pozovite N1. Pozovite N1. Hoćemo li, Mladene Savatoviću, doći, ne daj Bože, u situaciju da će građani zvati N1, a da niko neće imati da se javi na N1? Ja se nadam da nećemo i mislim da ovi ljudi koji su ovde potvrđuju da nećemo doći u takvu situaciju. Zašto nam je važan N1 kad imamo toliko televizija na daljinskom, možda promenimo šta god hoćeš? Pa znaš šta, prst sam ide tamo. A ti, znaš, meni kad ugase to, ja nemam šta da gledam, Zorane, pa realno. Pa sve te razne televizije su iste televizije i jedan je glavni urednik, samo je na N1 Božić. Kome je u interesu da od N1 i Nove S pravi prvu i B92? To je suludo. Što bi se to desilo? Ne znam ko bi mogao da bude taj čovjek. Nema logike. Ne znam ko bi mogao da bude ta. Stvarno mi sad ne pada niko na pamet. Meni lično je N1 važan i kao dopisnica iz Novog Sada da ja stvarno vidim šta se to dešava tokom dana širom cele Srbije, pošto meni taj naš dnevnik u 19 dođe, ne bih rekla se opustim, ali dođe mi da sedem kući, upalim ga u 19 sati i ja stvarno mogu da vidim šta se to tačno dešava. Ja ću se vrlo verovatno iznervirati, vrlo verovatno se neću osjećati sjajno, ali ću imati neku kompletnu sliku. U nedelju je Uskrs, ali mislim da je poruka svih ovde okupljenih srećan Božić. Možemo li se nadati, možemo li očekivati da Božić vaskrsne u smislu da se ponovo vas postavi na poziciji na kojoj bi mogao da nastavi da uređuje program N1? Pa verovanje u uskrsnuće je verovanje u čuda, zar ne? Da. Mi želimo u to da verujemo. Tako da, Vernici smo. apsolutno u svakom smislu i kao što kolega Veljko Pajović kaže da Božić na Vaskrs vaskrsne, tome se svi veoma radujemo i nadamo i to priželjkujemo i zato smo ovde. Ja ipak mislim da će sve dobro da ispadne. Isto. Ne znam tačno kako, ali imam osjećaj da će biti dobro. Isto, ja se uopšte ne pitam, znaš, ja sam imala tako tih par životnih iskustava i uvek sam verovala da će to da bude dobro. Tako da ja drugo ni ne mogu da verujem. A ako ne bude dobro, će se bijemo, brate, šta da ti... Naravno da nije vreme za humor, naravno, ali da li znaš kad Mladen Savatović zakazuje šišanje u salonu, šta ga pitaju? Jesi ćelav, jesi lep, kakav si? Izvini. Kažu da jesam, da sam lep. Izvini.